Vladimir Jovanović. Ali imaš MTV-u, pa mislim, pa rođe način mog života, kažu ništa dobro ne može da izađe iz toga, kažu mi da se tu igravaš, kada će da staneš, kada ću to u tvojoj glavi, već jednom da se pasne, a u snu, jednom, rekao mi je nešto da bi pronašao mi, moram da greće preko, dobro bi toga puta, torba je njiva, kad se potkaš, život od toga uvek je kusa, svaki dan, nova forma, nekad pobitiš, nekad gubiš ili naučiš, ili brzo poluži, ti se kluviš, jako da ti nešto brza, prvek imam nego, vidjaš ti koja je srža, nema vremena, da se ti bi protiv njih, treba nje pojedan Udruženje sportista Srpska Sparta i Kobra Team Pančevo. Ima 24 godine, prepoznatljiv je po udaračkim tehnikama, takmiči se u kickboksu sa osvojenim zlatnim medaljama, boksu i MMA. Do sada je imao 14 mečeva, a zove se Vladimir Jovanović Maradona. Ajde, Vlado. Makar ti da pobedi. Stefane, skloni se. Radi Maki, radi Maki. Lado. Puli, puli. Imaš da se kroši i pet. Ajde, Lado. Ajde, Lado. Opa, opa. Radi, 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 radi. Tako je, bre. Tako je, bre. Udri, udri, Maki. Udri, Maki. Puli ga, Maki. Puli ga, udri sad. Udri sad. Udri sad. Puli ga sad. Sam ga puli. Ajde sad. Udri, Lado. Udri sad. Sad, Lado. Udri, udri, bre. Udri, udri. Udri, bre. Udaraj. Do kraja, do kraja, do kraja, Maki. Udri, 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 nemoj. Tako je, bre. Bravo. Tako je, bre.
Ja čestitim ovom protivniku. Bravo, ajmo, bravo, bravo. Ajde, vlata. Ovako se nema pozme, drago mi što vas vidimo u ovikom broju. Da zahvalim Raj i Sabri, koji su uvek tu pored mene. Radili smo baš naporno, svaki trud se isplati. Ovu borbu posveća moje supruzi Sandri, koja će da mi rodi princezu. Tako je, vlata! Hvala mi se najviše na svijetu.